Znači svetlost odavde, recimo odavde, dovde bi putovala 1000 godina. To je ogromni su i ovo što vidite, ove sjajne tačkice ovde, vidite kao, kao nekakvi bičići mali, to su u stvari zvezde koje se nastaju. To su oni teleskopi kod koga, kod kojih optički sistemi predstavljaju u stvari ogledalo. I to su sabirni ogledalo. A druga grupa teleskopa su refraktori, kod kojih su optički sistemi odsočeni. Ja ću vam pokazati refraktor. A ovo je jedan takozvani katadiopter, znači on, je, on ima ogledalo koje se nalazi ovde, na kraju, ovo je otvor kroz koji ulazi tako zračenje zvezda i tako dalje.